Dobrodošli na kanal Jednostavno ukusno. Danas pravimo fini zapečeni karfiol u redni. Našla sam jedan veoma lep i velik karfiol. Od ovako velikog karfiola možete da napravite i 2 ručka. Treba će nam par kašika prezle, 2 do 2,5 decilitra pavlake u zavisnosti od količine karfiola, 1 ili 2 jajeta, začinska so, crvena paprika i bar 150 g tvrdog sira. Za početak odstranimo listove karfiola, a zatim ga razdvojimo na cvetove. Budući da je ovo stvarno velik karfiol, ja ću da iskoristim samo krupne cvetove, a od ostalih ću da napravim finu krem supicu. U jednu veću šerpu stavimo vodu da provri, a zatim joj dodajemo začinsku so po ukusu. Voda treba da ima dobar ukus kako karfiol ne bi ostao bljutav iznutra. Cvetove u vodu spuštamo okrenute ka dole, tako da im stabljikica ostaje kod površine vode. Barimo ih oko 10 minuta. Vatrostalnu posudu odgovarajuće veličine pospemo prezlom. Prezle ne treba da bude previše, tek toliko da pokupi višak tečnosti. Pripremit ćemo preliv od 2 do 2,5 decilitra pavlake i 1 do 2 jajeta. Zavisi od količine karfiola. Ja volim da bude što više preliva. Možete da dodate i malo bibera ako ga volite. Obavezno dodajemo kašikicu do 2 vegete i sve dobro izmutimo dok ne postane homogeno. Kada karfiol možemo da probodemo kroz peteljku, vrijeme je da ga izvadimo na prezlu. Pazite da vam se karfiol ne raskuva i ne raspadne. Dovoljno je samo da možete viljuškom da ga probodete i izvadite iz vode. Iako su cvetovi lepši ucelo, veoma je praktično da ih kašikom malo rastavite na manje delove kako bi ukusan preliv dospeo svugde. Sada kašikom ravnomerno prelivamo cvetove pripremljenim prelivom od pavlake. Slijedi onaj najbolji deo, a to je tvrdi sir. Krupno ga izrendišemo preko svih cvetova. U veoma tankom sloju sve pospemo prezlom. Ovo će dati fini hrskavi sloj. I na kraju malo dodamo boje crvenom paprikom. Zapečemo u redni na 200 stepeni oko 25 minuta dok ne dobije zlatnu boju. Uživajte u jednostavno ukusnom ručku, punom dobrog ukusa i ako još uvijek niste, brzo se prijavite da dobijete i sljedeći odličan recept.